Iako rast akciza plaši sve koji imaju automobile ili im je biznis vezan za potrošnju derivata, njihovo povećanje nužno ne znači skuplje gorivo na pumpama, smatraju stručnjaci. Novo povećanje akcize od januara bit će najmanje za tečni naftni gas. Dinar i po kilogramu na litar benzina bit će još 2,5 dinara, a litar dizela 4 dinara. Na to dolazi i PDV, koji je glavni krivac za veće cene. Ukoliko država ne bude obračunavala PDV na akcizu, na dažbinu, mi bi imali cene 8 do 12 dinara niže u Srbiji. To je razlog zbog kojeg su cene goriva u regionu niže nego u Srbiji. Cena benzina u Srbiji je 1,06 evra, u susednoj Bosni 0,92, a u Makedoniji 1,01 evro. Od bivših jugoslovenskih država benzin je najskuplji u Sloveniji, 1,18 evra. Dizel je u Makedoniji jeftiniji za 33, a u Bosni za 18 centi. U Bosni, u Federaciji, gorivo je jeftinije i cena mu je od 105 do 110 dinara pretvoreno u dinare i samo iz jednog razloga, zato što je akciza u Bosni dosta niža nego u Srbiji po jednoj litri motornih goriva, i benzina i dizela. Nafta na svetskom tržištu je na najnižem nivou proteklih 10 godina, pa prema oceni stručnjaka to može biti razlog zbog kojeg povećanje akciza neće uticati na rast cena. Mi ćemo imati poziciju da je sirova nafta snižena cena, nabavna cena, znači sirove nafte, niža rafinerijska cena, povećane akcize, znači nema nikakvog razloga da dođe do povećanja maloprodajnih cena u Srbiji. Dodatni troškovi poput naknade za obavezne rezerve, obeležavanje i nadzor kvaliteta goriva i kurs dolara ne bi smeli da utiču na cenu derivata, napominju u udruženju privatnih naftaša.